Karađorđe, to je bio oca ubica, ubio brata odavde, ne valja ništa. Miloš Obrezović, kurvar, baraba, bitaka, zarađivo par. Ko je nama valio? Hajde da počnemo od Karađorđe na ovo. Jer valio neko ne. Svi su doživjeli, otišli u blatu. Sad Vučić im fali. Pa molim vas, pobedili su komunisti, pobedili su socijalisti. Kad je Milošević vodio stranku, kad su sve bilo pod kontrolom socijalisti, izgubili izbor. Znači, nemoj da čekaš idealne uslove u kojima će samo tebi da ti lepo klizneš u vlast. Malo se bori. Idi malo odavde pa traži. Najveći problem opozicije nije ovo o čemu mi pričamo nazvo, nego apstinenti. Ja znam mnogo ljudi koji nisu nisu za SPS, još manje za Vučića, a za SPS me podnose zbog mene, ali ovo nikad. I koji jednostavno neće da izađu na izbore. Znači, prvo i osnovno što opozicija treba da reši. Motivaciju tih ljudi koji ne žele da i koji ne izlaze godinama na izbore, da sad izađu. Jer SPS gubi od toga što nam stare ljudi koji izlaze, koji su Miloševićeva generacija i tako dalje. Sloba i ja smo isto godište. On je, mislim, 20 dana mlađe od mene, tako li što. Ovaj, sve jedno. I mnogo ljudi nije izašlo na izbor. I nama se zato malo smanjuje biračko telo. Mi imamo mlade i stare, nemamo srednje. To je izgubljeno 70. godina. E sad, Vučić radi ozbiljno na to. Obilaze, u Americi je dozvoljeno da daš pare čoveku da glasa za tebe. To je u Americi normalno. Da obilaze po kućama. Pa to su radili demokrate. I sada urade. Rade isto. Ovi se nas. Mi ne možemo, nemamo, mala smo stranka. Da obilaze da zvonimo na vrata, glasajte za nas. I da nosimo pakete i tako dalje. To je sve normalno. Ali bre čoveče, ti treba da pobediš nekog. Razmisli o tom. Koga ćeš čoveka da isturiš napred? Koje dve, tri kolone? Ne mora i sve da bude jedna pozicija, jedna opozicija. Dvopartijski sistem kod nas nije moguć. Jeste u Britaniji, u SAD, ali kod nas nije. Nego, ne možeš da čekaš ti idealne uslove. Kad sam ja čekao idealnu ženu i moja žena idealnog muža, mi bi umrli oboje neudati.